ne mogu da prijaju. Znači, prvo neke lažne informacije, kako to možeš da prije. Dobro, a tvoje karijeri, jel misliš da donosi? Generalno, pa ne, ne može moje karijeri ništa. Znači, neka glupa priča, neki trač najobičniji, znači može samo da me ona stvarno iznervira. Ali, definitivno, znači, ja sam 20 godina u poslu, nikada tako nije bilo. Baš malo prekomentarišemo dok su išle reklame, prosto kao da se narod prozlio. I prosto kao da ono, najviše bi se neko radovao ono, kao tuđoj nesreći. Mislim, ja sam to osetila lično na svojoj koži 1000 puta. Ali generalno kad su recimo pisanja pitanju, nije bilo tako ranije. Zaista nije bilo. Znači, bilo je isto znači, ovih tabloidnih novina gde se pisalo jel, sve i svašta. Ali ovo sada nekako je baš, ne znam, mislim da prelazi ono granice dobrog ukusa, to sigurno i... Ali ja kažem, znači ono na klevete i na tako neke stvari sigurno reagujem, a ovo... Da li imam celulit ili ne znam, da li mi je ono šminka očajna, to stvarno ne reagujem. To je prosto smešno da čovek reaguje. Dobro, ali činjenično stanje je da su te novine zaista najčitanije i da na jedan određeni način mnoge ljude i drže u žiži. Ne mislim sad konkretno ni na tebe, ni na vas. Dakle, vi mi ostavite dužni odgovor. Je li vam to prija i u kojoj meri? Je li smatrate da vam to... Meni prija, postala sam promoter J.Lo, što da ne. Dobila svoju naslovnu stranu, moj frizer... Za takve situacije? Pa ne, zaista ne. A što misliš da je to tako? Ne, ja u principu ono, radim sa profesionalcima. Mislim, to može da se desi, naravno, ali generalno... U zadnje vreme... Moj reklamni materijal je isključivo znači, kod ljudi iz posla, kod mene lično i tamo gde idem, tamo i nastupam, tako da... Ok, pogledajmo predlog broj 4, kako bi se dogura tako daleko. Da, svaka čas. Goran je moj drugi, prosto... Pravi umetnik. Dobro, pogledat ćemo odmah ubija muvu u studiju. A da, nemaju preča posla. Dobro, od ovog trenutka možete da glasi. Jel si za svadbu ili za novi CD? Ja sam ipak za novi album. A svadbe neće biti? Nikada, ne. Ja sam to rekla. Ja se nikada ne bi udala više. To sam i tebi rekla. Ne, u stvari sam htjela da napravim u vrtiru da ispričaš priču kako si svoje ćerki Milici objasnila po pitanju svoje udaje. A pa ne, pa mislim, ja sam rekla da bi trebala da živim sa nekim, jer ona je vrlo vezana za mene i prosto ja sam za nju centar sveta kao ja za nju. I u principu kada sam joj rekla da bi bilo lepo, onda se malo bunila i onda sam joj objasnila. Ako krene sa dečkom jednog dana, u bioskop moraće da vodi i mamu. Ako bude krenula sa dečkom na more, mislim, moraće da vodi mamu. I svuda gde bude planirala i mislila, moraće sa sve svojom ostarelom džangrizavom majkom. Tako da je ona rešila i ona mene moli, sklapa ruke da se ja udam. Dobro, dok se taj trenutak ne desi, slušat ćemo tvoje pesme. Ne, inače će novi CD. A imamo nekog na me... Izvolite. Evo, pitanje za Miru, svaka čast za njen rad, njene pesme i sve ostalo, ali me zanima dok je bila u Velikom bratu, malo pre rekla da niti je nešto dobila, niti je išta i izgubila, ali se po novinama stalno pisalo kako su tu bili neki finansijski momenti. Pa me zanima da li je bilo recimo 1000 eura za nedelju dana i slično. A na Deli bih poručila, ako je ikako moguće, njenom suprugu da stave čvor na ovaj pokidani konac i da nastave dalje. Hvala vam puno. Hvala i vama, prijatno. Prijatno. Dakle, opet oko love. Pa ne, ja o novcu stvarno ne volim da govorim. Prosto ja sam rekla i da je meni bio izazov. Stvarno mi je bio izazov i imala sam molbe od strane prijatelja, velike intervencije da uđem u kuću, jer su oni 100% mislili da ću ja verovatno biti kao navijena 24 sata i biti ono duhovita i smešna, ali nije, mislim, kako da kažem, to je mnogo jako teško i objasniti. Prosto biti zatvoren u momentu sa 12 ljudi,
neko ti više odgovara, neko ti manje odgovara. Temperament jedan, drugi. Neko je nervozan. Mislim, ja sam prva bila nervozna. Znači, sama pomisao da ti ne možeš na vrata. Jako ja živim sve ove godine gde preko dana završim 101 obavezu, gde to je za mene bio kraj. Dobro, pošto je taj odmor završen, evo gospođa je dobila odgovor, to jest nije dobila odgovor na pitanje, o parama se ne priča. Pa ne, meni je to ružno, ja nikada u životu. Kao moment tipa za koliko si para pevala na ovu godinu, to je obično novinarsko pitanje, mislim, to je stvarno degutantno. Dobro, Anabela. Malo agresivna. E pa ja sam druga, ja se povlačim kad je svađa u pitanju i ti bi tamo super prošla. Ja dođem jako, ne znam, svojim prijateljima. U momentu se zaborave, zaboravi se čovjek pa na kamere. Ne, upravo o tome pričam. Volila bi sebe da vidim u toj situaciji da li bi i tada bila takva ili bi konačno proradio obrambeni mehanizam. Najprej kad će novi CD i da li možda ja planiram fond da obnovi saradnju sa Zlajom Timotićem? Sa Zlajom Dobro, Timotićem, hvala vam na uključenju. Sa Zlajom Timotićem radim. Radim novi album. Planiramo za jesen, za zimu. Ne znamo tačno, ali na pola posla smo stali. Pa u principu i Zlajna i moja želja je da obnovimo tu saradnju i to će biti super. Jer smo imali jednu pauzu malo dužu. Nismo sarađivali i sada... To mora da bude hit do hita. Hit do hita, yes. Dobro. A opet imamo nekog na vezi, pa ćemo... Da li je istina? Naravno, prvo da je pozdrav, da kažem da fenomenalno izgleda kao i uvek. Hvala ti. I da pita Miru, da li je istina da prijatno voli da sluša dvojke i rocku muziku? Kako? Da li je prijatno voli da sluša dvojke i rocku muziku? Ja slušam svaku dobru muziku. Volim i dvojke, volim i pop, volim i rock. Jedino operu ne razumem, ali ovo sve slušam. Dobro, hvala na... Pa evo ti kaži, za koga su okej, za koga ne. I kada su okej, kada nisu. Pa okej su u svakom slučaju, kada su iskrene i kada imaju razloga što su tu. Dobro, iskrenost uvek, je li tako? Naravno. Miro? Suzice, bezobraznice. Da, tebe prosto čovjek ne može tako da zamisli. Pa, mislim, ja retko plačem, zaista. Retko, ali kad plačem, onda plačem ceo dan. Stvarno, retko, retko plačem. Ali mislim da je to onako, da nekako čovjek pokaže tu neku svoju emociju i da je dobro kada se čovjek isplače. Dobro, ne zadržao u sebi. Evo imao opet gledalca. I se posljedao sa Karamelom vezano za Cecu, nešto što je bilo. Pa nismo se mi posljedali. Dobro, hvala na uključenju. Evo, izvolite, niste se posljedali, jeste? Nismo se mi posljedali, samo malo to rekla, kazala, ali nema tu svađe neke posebne, tako da... A dobro, pisalo je, kako reaguješ, na primjer, na to? To pretpostavljam da ljude interesuju koji čitaju te novine. Pisalo je da si se pronašao prvo... Oko mene zaista nema. Znači, nema tih nekih skandala tog tipa, ali ja u principu sve rešavam. Znači, naravno kada su prijatelji u pitanju... Ne za tebe, nego je pisalo kako si se prvo pronašla u ulozi toga da pomiriš Filipa Kapisodu i Kseniju Pajčin. Pa onda nije više to, nego je sad Filip pisao poruke, ne znam, Ceci za tvojim stolom. Ma to je stvarno bez veze. Mislim, to su takve gluposti da... Dobro. Anabela, zašto sediš pored Gagija kao da nije tu? Miro, broj 3. Demokratsko rešenje problema. Bravo za Putina. Živeo Putin. Anabela? Isto. Isto, Gagi? Isto. Dobro, Putine care. Dakle, 35-36, evo, sada vaših glasova. Dakle, to je definitivno pobednički predlog. Da, i Anabela je glasala isto, dakle, za treći predlog, je li tako? Da, da. Za Putina, da. To je definitivno, eto i po glasovima gledanja li brzo. Koja je granica između ljubavi i mržnje? Pa ko je do ljubavi, do mržnje ima tako malo. Pa ne, mislim, tanka, dobro. Verovatno malo.